Gospođo Kirov, evo recite nam, danas smo ovde, ovo je već, da kažemo, peti dan od kako je počela ova Božićna škola. Imate, uglavnom su devojčice, to je nekako primetno. Recite nam kako je raspoređeno, s obzirom da gotovo ceo dan radite sa njima. Koliko grupa imate, koliko otprilike dece je zainteresovano za ovaj stari pirotski zanat? Ovo je, da kažem, tradicionalno, već organizujemo od kad je počela Božićna škola sportova i mi smo se uključili u to, evo već godinama smo tu sa decom. Škola tkanja na horizontalnom razboju i na vertikalnom razboju, odziv, da kažem, devojčica uglavnom. Pre par godina bilo je par dečaka koji su tu došli sa svojim drugaricama da vide šta se radi i kako se radi. Sad su uglavnom devojčice, imamo ih više od 30-ak. U suštini ranijih godina smo imali zbog toga i problema kad organizujemo da budu to veće grupe. Sad smo se drugačije dogovorili da to manje grupe budu, da svaka devojčica može da uradi to što treba da uradi. Pa smo ih podelili u 5-6 grupa, otprilike po 2 sata, da svaka može da završi to što treba. I tako, danas je peti dan, sve su organizovanije, da kažem, sve su raspoloženije da što više urade. Nije sad već tu jedna torbica, svaka je uradila po jednu, odnela kući, pokazala mami, sestri, tetki, možete njih lično da pitate, koje su već, znači, danas rade za mamu ili za neku tetu ili za svoju drugaricu. A takođe imamo i devojčice koje su izuzetno vešte u tkanju pirotskog ćilima, odnosno početnog tkanja, to su neke prugice i šare, ali su naročito, mogu da kažem, talentovane za to, jer pokazivanjem vrlo malo toga, već su shvatile kako se otvara, zatvara zev, provlači potka, tako da mislim da ćemo još tih narednih nedelju dana baš imati veliku gužvu vama. Hoćemo li naučiti decu da ne, hoćemo li ih naučiti onom starom pirotskom zanatu da pravi pirotski ćilim i da nekako sačuvamo to od zaborava, da prenesemo na one mlađe? Mislim da hoćemo. S obzirom koliki je odziv dece i svakog dana, mi baš i ne znamo tačan broj, jer svakog dana dolazi još poneka drugarica te devojčice koja je već bila prethodni dan ovamo i pohvalila se šta se ovamo radi. Naravno i one već to što rade su same uslikale mobilnim telefonima, postavile verovatno na svoj Facebook, pa će to biti mnogo šira slika onoga što mi ovde radimo. I naravno, nije samo u pitanju ovaj Božićna škola, da kažem, tkanja. U toku leta isto postoji kad bude kulturno leto pilota, organizujemo se i tad i u međuvremenu, znači kad god ide neka prilika, radi se na tome da im prenesemo ovaj zanat.